Predviđeno je da se uradi kompletna rekonstrukcija stare Golubačke tvrđave, da se napravi novi zaobilazni put i tunel, da se izgradi pristan za kruzere, vizitorski centar sa raznim sadržajima i u starom kamenolomu amfiteatar. Prostorom koji obuhvata Golubačka tvrđava, koji je definisan kao turistički prostor, upravljaće preduzeće Golubačka tvrđava i prema nekim procenama godišnji obrt, kada za dve i po godine projekat bude gotov, će biti nekde oko 2,5 miliona evra, a čista dobit preduzeća nekde oko 500.000 evra.